Ja svaki dan kao predsednik Skupštine opštine Savski Venac dobijam desetine pisama građana, uglavnom su to penzioneri koji kažu da nemaju para da plate porez na imovinu. Dakle, ne radi se ovde o razlikama u političkim programima i ne radi se o kampanjama političkih stranaka. Radi se o tome da naši građani vrlo često nemaju para šta da jedu, a kamoli da plate porez na imovinu. Penzioneri su dobili da plate porez na Savskom Vencu i oko 800.000 dinara u roku od 15 dana. Penzioneri dobijaju porez da plate za koje ne mogu da uzmu ni kredit. Stižu nam pisma gde građani kaže da će pokušati da uzmu kredit da bi mogli da plate porez na imovinu. Ovo sve znači da ako ovakva situacija ostane, svi oni će morati da prodaju svoje stanove i svoje kuće. To je nemoguće, jer nema kupaca. Ljudi koji nam šalju mailove kažu da pokušavaju već 2 godine da prodaju svoje nekretnine, ali nemaju kome, jer nema ko da kupi. Mislim da vlast mora da pogleda oko sebe i da shvati u kakvom mi vremenu živimo i kakva je ekonomska situacija. Ne može se podizati porez na imovinu u godini kada su smanjene plate za 10%, kada su smanjene penzije za 25%, kada je podignuta struja za 12,5%, kada se uvode akcize na nešto na što nisu ranije postojale. To građani ne mogu da izdrže. Povrh svega toga, porez na imovinu u pojedinim beogradskim opštinama je otišao više od 100% gore. Mislim da ovim konkretnim akcijama možemo da promenimo tu situaciju. Tražimo od Skupštine Srbije da izglasa odmah zakon koji smo predložili i od Ministarstva finansija da postupi odmah po zahtevima koje danas podnosimo.